policajac, od kog beži kriminalac, ili kubar koji sprema sva najlepša nama jela. Da li lekar koji leči i prehladu nama spreči, ili učitelj koji zna svoje znanje da preda. Stvarno puno zanimanja, puno zanimanja. Da li ćeš biti sportista, najbolji na svetu, ili pilot koji leti baš celom planetom? Da li možda građevinar što sve zgrade pravi, ili programer što kodove sve drži u glavi? Stvarno puno zanimanja,